Kiseli kupus je neizostavni deo naše zimske kuhinje. Slave i svečanosti skoro da su nezamislive bez jela od ovog povrća. Pitali smo sugrađane kako oni kisele kupus i da li znaju koliko je zdrav. Pa ja to stavljam u tegle. Ja sam sama onda stavim jednu teglu, onu klasičnu 900 grama, narendam, stavim kašičicu soli, običnu vodu nalijem, ali ne do kraja, i plastičan poklopac da bude, kad ono počne da vrije u toploj sobi, da ne bi pukla tegla. I onda kad se spusti ta pena, kad je gotovo za par dana, bude gotovo ako je toplo u stanu. I onda normalno koristite kao kisel kupus. Biljna hrana je zdrava, pogotovo zimi. Kisel kupus neizostavno. Ako ne ide u kuvano jelo, onda ide u salatu. Ja u džak kiselim. Znači, natrpam u džak. Ono priprema normalno, očistim i izbušim rupe uveče i onda u toku dana džakove, dva stavim i onda natrpam i onako kriške između nas i u kantu i ne si zavežem. Staviš soli, izbušiš rupu, staviš u bure, staviš vode i to je to. A kupus je normalno zdrav. Kako ja znam. A sad drugo ne znam. Veruje se da kiseli kupus može ojačati naš imuni sistem. Zbog fermentacije kojoj je podvrgnut ima zdravstvene koristi koje su daleko veće od onih koje ima svež, a bogat je i brojnim vitaminima i mineralima. Kada bi postojalo takmičenje u izboru najbolje namirnice, kiseli kupus bi se sigurno našao u užem izboru. On je jako bogat vitaminom C, kalijumom, kalcijumom, gvožđem i vitaminima B kompleksa. Samo jedna šolja iseckanog kiselog kupusa sadrži dnevnu dozu vitamina C koja je nama potrebna toku dana. Ono što je važno jeste da kiseli kupus sadrži probiotske bakterije koje su nam važne za naše varenje, obezbeđuju dobar imunitet i sprečavaju dodatne infekcije. Kiseli kupus je mnogo više od običnog priloga. Preporuke stručnjaka su da se jede svež jer je tad najzdraviji. Ali ako se kuva, treba ga staviti u toplu vodu kako bi sačuvao sve blagodeti koje ima.